Gleda je teško sad, bolje ovako. Bolje sad da ti je teško nego kad izađeš van. To sam ja uvijek govorila. Sad, ne, pa sad kad počneš da nekako tu emociju potiskuješ, sad kad kreneš da potiskuješ tu emociju, vidi ti kad izađeš van i ti si na konju. Ja tu pričam sa, vidiš i sam sa tu. Šta tebi sad žao odjednom, jel? Ne, meni nije žao. Šta mi, čega mi žao? Slušao, si izigrana kao kobila. Ja sam, bre... Ja vjerujem u to, iako sa drugari imaju suprotno mišljenje da ona mene voli, da ona u stvari nije to tako. Da te vole, ne bi ovdje uzmano se. Da nije to tako, da ona je u stvari prvobitni onaj razgovor tamo sa Đedovićem, da je to zapravo istina. Od toga ne mogu da se oporavimo od tog razgovora. Tako da ja ne vjerujem, Milane, u to. Smatram da me neko voli i poštuje na bilo koji način, ne bi doveo ni mene, ni ljude koji voli u ovakvu situaciju. Kako se osjećaš ti posle svega? Razluđeno i na trenutke mislim da ludim. Žao mi je. Imam potrebu da se izvinim i Jovani i porodici njenoj i svojoj i ovaj... Nema potrebu. Zašto da se izvinjavaš za stvari koje si radila, ne razumem, radila si to što si htjela i sad se izvinjavaš? Dođeš ovdje, zaradiš druže pare tako što se usereš nekom u život. Što se tiče toga, ja to znaš... Ne kapiram, ja na primjer sad da to nekom uradim tako... Viš da postoje ljudi koji mogu. Jedina stvar gdje sam ja pretjerala, što sam ja ta devojka želela, da se osjeća moćno, zaštićeno, da ja ovdje budem alfa, ono, muškarac, da joj ništa ne fali, napolju isto planiram putovanja, dođi, ne moraš stan, ti sa neverom da iznajmljuješ 50 evra dan, dođite kod mene, ja ću da idem u Železnik, evo vam stav ovo, ono da neko kaže, pa neko je manipulisao sa mnom. Ma jebite usta, tako da bi voljela da onaj... Ja danas ustala, trenirala, između vas. Jela se ovdje sa Zulom i pričala sa Zulom ceo dan. Da li bi ti... Slušaj, Irma, nema tebi ja šta da pričam i tebi da pričam. Ako budem, neću da ti pričam jer te fore reality, to možeš negdje drugdje. Meni da potpaljuješ vatru, nećeš, a ti jasno. Ja ne znam kome se ti pravdaš zašto pričaš o temi koja je tvoj problem broj 1 10 meseci. Kome se ti pravdaš zašto si stala sa Perom Lazovićem da popričaš o tome? Kao i ona uopšte. Sad ne sedi, Sandra! Sad ti okrećeš! Sad ti okrećeš! Meni je samo žao, matore! Razumiješ? A ti okrećeš priča! Duše, obraćam se tebi ovako da ti kažem što. Nije, nije s tobom pričala. Ma nije to pitanje. Pitanje je... Ja sam budala. Ukoliko da ti... Alex, pomiri se sa MC Alex. Ukoliko se pomiri... Ne, tebe, to planiram. Kad izađem da tebe u šupak. Poenta priče da ako porazgovaram i ako u meni se danas smenjuje i da sam tužna i razočarana i besna iz ostale stvari, to ne znači, Irma, da bi se s nekim mirila. To znači da me nešto tišti i mori. Dobro, idemo dalje. Irma, razluđena sam, nije mi dobro! Hoćeš li me pustiti na miru? Jeno, mentolu jedan! Ti znaš šta ja mislim. Može Zola da priča s kojim sam pričala danas. Može Aleksandra s kojim sam pričala danas. A ti ne! S tobom ne pričam! Svi su shvatili da nisi lagala Đedovića, da si sterana u ćošak i u strahu od svega. Nije li lakše reći da voliš matoru, imaš želju biti uz nju, ali da ovdje nećeš vezu nego napolju, zbog medija ili porodice. Prije svega, mislim da i za drugari i gledaoci bi trebali istinu, iskrenost i hrabrost najviše da cijene. Nikom ja ne želim loše. Mislila sam da je želela si mi to što ja ostanem uz nju i budem tu uz nju, da je to, ajde da kažem, u jednu ruku i dobro i dobro. Kako da ti kažem, vraću se opet na početak. Kad sam već dovela u tu situaciju, bolje da onda da ostanem, ajde da kažem, i na svoju štetu. I nisam očekivala da će tako sve da bude. Je bar sad vreme da budeš iskrena, pa makar samo prvom sebi. Evo, ja sam iskrena i ja kažem onako kako jeste. Naravno, ja znam da to niko neće uzeti kao validno, ali da ti kažem... Ja ostavljam prostora i za jedno i za drugo, ali nekako mi se... Ne razume uopšte. Ovo zadnji put na sastanku djelovalo... Da, i kad sam te ja pitao onako s garniture, ozbiljno sam te pitao i kad sam vidio da sam... I lažeš nekog i daješ mu lažnu nadu zato što misliš da je tako bolje. Kad nešto petljam ili još da smunjam, da slažem gdje mi je osmeh na licu. Zarad tvog opstanka u realitiju. Kad neko pogleda ozbiljno. Uđi u radiju i zna bada je. Ma, veruj mi da bi je tako pljunula u facu da je ne bi bilo dobro. Šlajnije, zalepila da pot.
Samo da kažem da nema potrebe neko da čvrsto stoji bilo šta. U životu je ne bi dala šansu da mi priđe. Ovakva osoba. Ne bi dala šansu da mi priđe. Eto, samo ću ti to reći, a na ovim tankim glasićem i ovim stvarima kada ovako utanji i misli da može, znaš, neko te je ostoji u odnosu da je bio svestan nečega i zamisli da te je toliko lagao. Ja tebi kad pripričavala njene, moje razgovore, svi ljudi napolju, evo molim moje i njene grupe, da okače sve klipove, da ja i ona pričamo o stvarima, s polja, ostalim stvarima. Ne, hoću da dokažem. Neku emociju pa ne, evo ovako, hoću da dokažem da si ti najveći prevarant. Ja nisam neko ko je u ovom momentu spreman da uđe u vezu iz jednog razloga, zato što ja kad bi opet ušla u neku vrstu veze ili nečega, ja bi opet emotivno se izgubila bi sebe, razumeš, dala bi se potpunost. Znaš kad sam ja to Šopićke rekla na intervju, dok još jedan nije ni počeo, ja sam neko ko bi bio sad opterećen i fokusiran na tu osobu. Da, da, da ovo, da pokaže ljubav, da joj ništa ne fali, da ovo, da ono. Vidiš što, na primjer, ta devojka zove kao manipulacijom, što sam se svaki dan udvarala. Zanima me, da li ti je rekla da je bila u vezi sa Teodorinim mužem, Čorbinom? Da, znam sve priče i to znam i kako je došlo do toga i kako je bilo. Zato kažem da hoću da se osvrnem pogotovo na ovu temu, zato što mi je pričala o celom tom odnosu. Pričala ti je za ovu vezu dosta godina sa muškarcem kome je lična karta starija od deteta. Tako je. Pričala mi je sve, sve znam u sitna creca što se tiče tog odnosa. Tako da kada je bila ta tema potegnuta, preko stola sam rekla, ne znam kome, da je mene volela i da je mislila da je to prava ljubav, ona sigurno ne bi ustala. Samo da se osvrnem na ovo što se pominje da sam ja bila sa Teodorinim mužem. Ja sam sa tim dečkom bila u vezi prvo ja, pa kad smo mi raskinuli, Teodora i taj dečko su se smuvali i kasnije su ušli u brak, tako da ne bude da sam ja bila sa njenim mužem dok je ona bila sa njim u braku. Hej bre, ona tačno zna da iskalkuliše. Ona se meni zaklela u porodicu da se njoj ne sviđa anđel. A naravno čega joj ne verujem više što za mene njena reč što se tiče porodice nema. Jer ako si ti mogla porodicu da staviš ispred mene, šta si ti? Njoj ne verujem ništa zato što je na igri istine tada kada je priznala sve to, kada je potvrdila, pričamo o prvoj, kada je ustela ovde pa posle išao razgovor sa Đedovićem, ona se zaklela meni u porodicu, tačnije obraćala se meni, ali svima ovde da joj se ne sviđa anđelo. Vidiš kako se plaši, plaši se da ja kažem sad. Ne dam ti da lažem, ne dam ti da stvarno ti svoje filmove ne dam. Jer pričala u pravdu. Marko, pričala u pravdu dok je pričao sad. Filipu sam se obratila. Pa evo ne, evo ne, lažem će. Kad je Filipu, nije nadmalna, da. Nije problem biti prostitutka, nekog život načero, neko ovo, čak je to izbor. Svako ima pravo, ako ode s kurva, nek se kurva, tog je bilo od uvek. Ljudska kurva je problem biti. Naravno, ko može da poveri u priču, tela sam da bude, jer se tako dolazi u centar pažnje, što će povrediti mamu, tatu, sestrice čuvene i brata. Tako što će priznati da je zaljubljena u materu. I sad kukaš i plaćaš, šta će ti reći? Sestrice! Jel' upravo ovde, Sandra? Matora, je slagala nešto bolesnica bolesna? Pa ne, znaš šta, ja mislim da ona neće nikad preboliti to što nije uspjela da ona me ne otme. Da ti premanduri. Evo vidiš. Ne razumem, ustaneš, optužiš me ovdje nešto, pričaš neke priče i onda meni stavljaš mi nešto na teret. Ne razumem šta hoćeš, odvojila si se od mene, prekinula si odnos, okrenula se porodici u redu, a šta pokušavaš da napraviš od mene?